Vreme je da vam saopštimo i pokažemo ko to večeras postaje novi zadrugar. Evo ovako, reći ću vam. Možete slobodno svoju mošinu tako dolaziš. Dakle, ja mislim da sebe smatra da je toliko cool, da će biti više cool od Jacksona. Si dobro. On se zove MC Damiro, je li tako? Ili Damiro, kako se naglašava? Damiro, izvoli. Ćao. Ćao. Ćao, dobroveče. Dobroveče. Mene je po stavu podsjetio na Jacksona. Tu, izvoli. Tu u crnu stolicu. Top. Sedam na crnu stolicu, to nije dobar znak. Nije dobar znak što je crna stolica. A uvijek moramo da gledamo pozitivno. Ali dobar je znak što si pored mene. Gleda to sa pozitivne strane. Da. Čekaj da stavim na očare, mogu li to da tako moderno uveče doći tako? Crno. Da, evo vidi, već ti Dragana zamerila što si došao sa naočare. Ček, imam. Ne, ali mnogo svetlo ovde. Da, šta ste naučili u mraku, u zemunicama da budete? Evo vidiš, prva stvar pa su ti zamerili. Evo, malo da se imi, ajde. Ajde, molim vas. Daj, cool da budem. Pa ćemo tako da razgovaramo, da ne vidimo oči jedni drugima i tako. Ona ima trepavice. Ja možda on polazi od toga da ćemo ga dosta već gledati i mnogo gledati u zadruzi. Jeli? Pa zbog toga ne želi da se otkriva skroz. Kako je došao, te često sumnjam. I kako smo ga zatekli. To je to. Kaži mi, kako Damiro, kako zamišljaš sad svoj ulazak u zadrugu? Vrlo brzo ćeš se priključiti za drugarima. I da li već imaš pik na nekog da ti se uopšte ne dopada? Da mi se uopšte ne dopada. Ne, stvarno, niko mi ne smeta u zadruzi. Svi su... Nisam puno pratio zadrugu. Dobro, kakav je tebi inače utisak o zadrugarima? Generalno, ovim međuljudskim odnosima, ovim ljubavima. Malo sam gledao ovo par dana, neke bi lično... To svi kažu da ti kažu. Da, neke bi lično izbacio odmah. Koga, koga? Sada ste malo pričali sa ovom debelom kravom. Jelenom? Da. Izvinite što se tako izražava, ona me dosta iritira. Ja ne znam šta ona radi tamo. Znači nju ćeš prvo da dočekaš na noži, jel? Ja ne znam šta ona radi tamo. Ona već ima lovinu, pobjedila je. Šta želiš, mislim? Šta hoćeš, šta radiš tu? To moraš da je pitaš. Da, pitaću je, stvarno. Češ joj poljubiti ruku kada budeš ušao? Kako? Češ joj poljubiti ruku koja pravi džentlmen kada budeš ušao? Ja svakom ljubim ruku, što da ne? Pa vidim, i nama si poljubio. Da vam poljubim svima ruku, nije nikakav problem. Ne, ti se radi kad se vidi, a ne sada kad te mi prozovem. Dobro, pozdrav. Ne, meni se on požalio da bez obzira što inače je vrlo ekstravertan i vrlo drželjubiv prema ljudima, da večeras mu je malo neprijatno i da je tako pa da malo ima tremu od ulaska. I zbog toga imamo razumevanje. A mislila sam malo pre da si imao. Znači, prošla je trema. Nemam apsolutno trema. A nema, pa bravo, onda za onda pola pola sa smoreši. Ma kako? I ko dalje, osim Jelene Golubović, šta misliš o Maci Diskreciji? Ja mislim da su svi protiv Mace. Ne znam zašto. Maca je okej. Maca je uopšte reality osoba. I mislim da će dogurati daleko u reality. Jel ti se dopada ovako fizički da možemo da očekujemo da se tu dese neke varnice? Nikad se ništa ne zna. A dobro, te pitam da li ti se dopada fizički Maca? Sam osoba, imam srce, imam organe, to sve, šta ja znam. Ovde organi bujaju, da znaš. Samo mi kaže da li ti se sviđa ovako Maca, da li misliš da bi mogao da imaš s njom, konkretno pitanje. Da li bi ti mogao da imaš s njom? Ali ja nisam ovde da bi ti mene pitao. Pa ne, ti... Ja nisam reality učesnika, ti sad ulaziš. Pitamo te, nas jako zanima, ja moram da ti kažem, kakav ćeš ti biti kada uđeš u zadrugu? Jako nas zanima, ne samo nas, mi smo ovde da pitamo ono što zanima gledaoce. Oni žele da te upoznaju pre nego što uđeš unutra, da negde zagrebemo šta možemo od tebe da očekujemo. Čekaj, Dušice, nismo ga pitale pravo pitanje. Da li ti se neka devojka unutra sviđa? Da li bi se s nekom devojkom možda? Bolje da mi ne pitate. Ova dva, tri dana sam stvarno bio pod infuzijama.
Zato što ste se toliko sviđali ili? Ne, bre, ne. Pao je s nogu kad je ugledala. Ne, nego jednostavno toliko ljudi oko mene, izađem u grad, novinari, slikanje. Već te slikaju? Da. Stvarno? Pa šta će biti kad izađeš iz grada? Ti si već postao zvezda. Pa vidite moje usne, daj. Pa Jelena to neće moći da podnese. A šta je s usnama? Vidite moje usta. A šta je sa usnama? Ispucale su mi usta. Od čega? Od ljubljenja s obožavateljkama. Od nasrta je fanova. Ljubio se na vetru. Eto, to je. Znaš da ove veze koje su u zadruzi? Luna i Sloba, Anđelo i Teodora? Ne znam. Ne znaš, dobro. Ili više voliš plavuš ili crnke? Smeđe i karabe, plazma, sve. Ne biram. Ne biram. Ne biraš, aha. Dobro, znači svejedno ti je da li će ti se dopasti ili plavuš ili crka. Ko, čoveče, možda ti se svidi u zadruzi, je toliko lepih devojaka. MC Alex možda, ona je, bavi se muzikom isto kao i ti. I ti si MC. Da li ćete ukrstiti mikrofone? Ja sam MC Dragana. MC Dragana Tripić. MC Dragana od Tripić. Mislim da će Andrijana da se mikrofone. Treba da dijelimo mikrofon. Ne, ja ne dijelim ništa, ja sam original, vi ste kopije. Dragana, diskreti. Čim se došao na scenu, odmah je ostavila na očale. Da, vidiš kako već imaš uticaj. Šta mislite, kako će se... S obzirom da je svakako specifičan mladić, što bi rekli. Mi nismo anđeli. Hoćete da skinem naočale, jeste za? Ajde. Ja hoćemo da skine naočare. Ajde. Ja neću. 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 Paštiš, ti se mnogo pomeraš, paštiš. Pa neću. Mislim, sediti, nego se ide nešto unazad, ne znam šta. Da poliram. Bežiš od Sanje. Sanja samo može u životu da ti pomogne. Moram da budem sa Sanjom. Dakle, crnke. Ja ne idem crnke. Možeš da glasaš za mene. Oću. Hoću. Slikat ću se kad izađeš sa tobom. A slikaj se bolje već sada, pošto verovatno ima armiju u panama, pa posle neće stići. A ne smijem u studiju da koristimo telefon. To kad kreneš u zadrugu, pa ću te ja stići. Na kvarno. Pa sada da može... Ali, stvarno, ja sam iskoristila jednu rečenicu iz filma Mi nismo anđeli. Tako je neposredan mladić. Kako vam se čini? Neposredan. Definitivno kada uđe da će to biti... Da, kako će ga dočekati za drugari? Dočekat će ga na novu. Onako naočite. Pa vidi, dok je zanimljiv nama da razgovaramo sa njim i da ga ispituju, biće zanimljiv i njim. Samo da me prođe usna, sve će biti top. A to će stvarno, to će proći, nemoj da se sekiraš. Da, uzela sam i labelo. Ja sam kao avion, moram sve da imam prije... Ali on ima labelo. Gde ti je labela? Dobro, ima nekih... Samo da ti pitam, odakle si, odakle dolaziš? Inače sam rodom iz Zvornika. Živio sam u Švedskoj preko 20 godina. Tako, to je to. I da vam kažem nešto. Sada, dragi gledalci, mislim da je vreme da ti možeš da kreneš u zadrugu. Odmah. Pa odmah. Ali da vam kažem, što će vam pored mene? Mogu da stavim sad na oči. Ja mislim da ovim zadrugarkama neće biti dobar kad on uđe, jer, kako ide pesma, stani, jer imaš prsten, nemaš prsten, ali prsten i zlatni lanac daće ti bosanac. Pa vidjet ćemo sad kome prsten, kome zlatni lanac, a kome bosanac. Jel može? Može. Srećno ti bilo tamo, legendo. Sad ću da ti ljubim ruku. E, pa hvala. Tako mora se MC-evima. Malo baciš rimu, malo zavrteš ploču i eto, tako ti vrke. Izvoli, evo ja ću ti, možeš ovamo da kreneš, eno ga kolega. Samo da ne pati. E, pazi, nemoj sad naoče, ti preleti. Evo, samo pazi, polako stvarno da ne poletiš. E, sjajno, odlično. Veliki aplauz! Hvala vam. MC Davira, pazi tu su stepenice. Glasajte za mene. Tek naši zadrugari da ga prihvate.
obzirom da ovako po stavu, jel posjeća malo na Jacksona? Ne. Ima tako ne, taj... daleko originalni i ekscentričan je, tako da mislim da će biti jako zanimljiv. E, pa to... Nije knjiga koja se čita za dva sata, tako da će to biti zanimljivo sigurno za drugarima. Ali s obzirom da ima pik na Jelenu Goluboće, jedva čekam sad kako da, će to biti da se... Ja opet neću spavati do pet. Nije. Ne da se prekine što veliki šef radi, duši. Pa da, eto, spreme nam stano neke iznenađenja. A tek smo, kako ja volim da kažem, tek smo počeli. A tek smo počeli. Dragana, Darko. Čekaj, super si bila za nas. Evo, sad mi šalju poruke da kažu da ne skidam. Evo, vidiš, šalju mi i ovo za Macu. Pa, Draga, glasajte za Draganu da ostane u zadruzi. Da ostanem u novinarskom žiriju. Ali ja sam ti smisla već nadimak. Znači, trip kao. Da, može. MC trip ić, pa kao mali trip. Little trip. Može. MC little trip. MC nije bila. Samo nisam to bila. I šta misliš, kakav će biti MC Damiro? Pa kakav će biti, gde mene pitaš što... Ali bio ti inspirativan tako? Pa bio, zato što sam ja inspirativna sama sebi, što sam pozitivna. Pa poklon, tu su se negde energije. Pa vidi kako sam ga zatekla u gradu, nije mi bio, mislim... Biće dobar. Biće dobar. Ja mislim da će biti vrlo interesantna njima, baš zato što si dobro, kao što si rekla. Rekli su mi fanovi moji, oni koji me obožavaju širom sveta i dijaspore, da ne skidam, a naočare da sam fantastična. Lepo ti stojem. Samo da me još vidi Jelena Golubović. Darko? Ja sam onako pomalo zatečen. Ne draga, ni ti ti. MC Damirom ili Damirom. Fenomena! Da. Ja sam malo zatečen i ovom energijom i njegovim stavom i tom njegovom harizmom koja je neosporna. I kao što kaže koleginica Sanja, opet neću spavati još jedna besana noć. Će tek uslediti. Tek ne bih spavati. Da je približio stolicu ovako k tebi, tek onda ne bih spavati. Da. Da. E, ali da vam kažem, ono što je potpuno fenomenalno je da je on toliko malo rekao, više je govorio svojom gestikulacijom i sa tim, sa tako malo reči. Super je, super je. A već je izazvao reakciju. I negde, ja mislim, ćeš se složiti sa mnom. Već ćeš napravio hosu gradu, čoveče. Da. I evo da vam kažem, sad imam da vam kažem nešto jako važno. MC Damiro upravo ulazi u zadrugu. Daj da ga vidimo. Sad da gledamo. Sad ćeš. Nećemo. Sad ćeš na porno. Dobro, ajte. Ja bi se to se ne... Joj, Miki! Ko je ovaj bač? Prate! Odakle si? Ja sam Miroslav Đuričić, pčelar iz Kopira. Odakle si? Odakle si, druže? Doputovao sam iz Švedske. Svarno? A odakle si poreklom? Letio sam i ti sa avionom koji ima propele. Majke mi. Gde živiš u Švedskoj? Malme? Malme, da. Viš kako sam ubo iz prve. A odakle si poreklom odavde? Si ga pokidao. A odakle si poreklom? Iz Zvornika. Zvornik, o, pa lepo, bio sam tamo. Ajde, dobro došao, izvoli. Izvoli. Još jedan MC, jebem te živote, već ih imaš četiri. Kako se zoveš? MC Damiro. Drago mi. I meni je drago. A ste MC ko Bane i ovi lažni ili pravi MC? Ja sam pravi. Imamo goste. Ali pravi MC ulazi, MC iz Švedske, Damiro iz Malmea. Da vjerujem. Izvoli. Dobroveče. Ćao. MC još jedan u kući. MC. Valjda će mi napokon neko objasniti šta je MC. Tri puta po srpski. Po naški, da, da, da. Ajde, dobrodošao. Ima za tebe pozdrav. Do jaja majke mi. Ćao, čao, Damiro. Ćao, brate. Što si dobar? Evo, brate. Ćao, čao, Damiro. Ćao, ja sam Milan. Milane, tebe znam isto. A kako se zoveš? MC Damiro. Alo! Damiro? Da. Damiro? Nebitno, nema veze, pričat ćemo. Ćao te, brate. Ćao, Filip, znam. Kako ti je, ne? Ćao, Damiro. Ugustimo čoveka, hoćeš nešto da pojedeš sa švedskog stola? Ćao. Damiro. Ćao. Teodora, zato imam pozdrava. Ćao. Te bro, ćeš nešto sa švedskog stola da pojedeš, evo, izaberi. Sara, čao. I onaj sastanio, moraš. Čao.
Alex, Marko i Bane. Da, da, dobro je da nisam MC. Da, da. Ja sam ti stavio tamo pored kreveta odmah, poslaću ti posle posteljinu pored vas. To je Maca. Dobro, ne mogu da vjerujem. Gde mi jaki? Pozdravio te odmah, da je sve u redu. Ma da, da te svi vole. Stvarno? Da te jedva čekaju da izađe. Znači, prenijeti koji... Ovo je Jelena Golubović, čuvena. Da. Ćao. Ćao. Ovo je ova druga, dakle si. Druga najbolja. I Švedska iz Malmea. Ona ima dečka u čumu, sad će reći ko mesto. Druga od mog najboljeg druga. Mićo! Kako se zove čupa, gde živi u Malmeu? Nije čupa u Malmeu. Ti si stigao sve redno, da. Fino, bravo bilo. Dakle si ono veše, iz Tuzle? Peterburgu. Crna Tuzla. Ne, dakle veše? Iz Vornika. Iz Vornika, iz Švedske. Da, jel sam došao od sebe, bio sam pijan. Odakle si ga prepoznao, šta si mi rekao? MC Bane. Video sam ga u spotu sa Stanijom. E, to ti. Koliko, tako? Da, jebote je svetlo ovdje. Jesi snimao nešto novo? Marko, gledaj, jebote, ne mogu da vjerujem. Ovo je udar od sutra na kući. Dobro ga, čao, čao. Ovo je udar od sutra na kući. Ispada odmah, ja. Ma neće. Ja da vidim nego, a kad se nam uopšte? Švedske. Ali mislim odakle. Jesi se stanio snimio duet? Da. Šta to te loži? Vidi sve, prođu, sjedi šta su. Ajde, ajde. Saterali smo dečka. Ne, saterali smo dečka, e. Ima dvoje se stanio. Baci ga na tvoje krevet, ti dođi gore kod Jelene. Jebote, ne mogu da verujem. Jelene, ja dajem njoj moj krevet, ja ću pored bar. Majke. Super. Baci ga na tvoje krevet. Ajde, evo ti moj krevet. Ćao. Evo ti moj krevet. Kolač. Kako da vas ne poznajem. A vi kako se zovete? Damir. Damir, kao MC Damir. Sigurno me poznaje. Da. Ste me gledali? Gledali sam. Kako se zovem ja? Stan. Žiža. Žiža ste ja, dobrodošli. Hvala ti puno. Koliko mi je te godine? Mogu da ti kažem ti. Koliko ja imam godina? Ja sam 85. godište. Ti si mlad. I ja sam rodom iz Vornika. Živio sam u Švedskoj preko 20 godina. Fino.